Slađa Poršelina sela je u pub sa Borom Terzićem Terzom, te su tako ponovo obavili razgovor. Čudo ti nisam, utorak devojka, rekla je Slađa. Hoćeš da budeš, pitao je Terza. Ja hoću da bude i utorak, rekla je Poršelina. Meni nije šala, rekao je Terza. Vidjet ćemo kada ustaneš sutra šta će da bude. Nemoj slučajno da si bio sa onom Anastasijom. Čula sam da se zezaš sa njom, rekla je Slađa. Pređi ti da spavaš sa Aleksandrom u onaj francuski, da Dragana ide u krevet pored Mateje. I tu je prazan krevet, a ti si pored mene, rekao je Terza. Što ne pređeš u krevet gde je bio Munja? To je moj krevet. Sve su pijane, samo sam ja trezna, rekla je Poršelina. Poršelina je upozorila Terzu na ponašanje, ali on, reklo bi se, sve vreme samo zabavlja.